čitam jutros uz kaficu, onako Nives Celzijus Drpić, supruga hrvatskog fudbalera Dina Drpića, kaže da će u ovom meču za svetsko prvenstvo u Brazilu između Srbije i Hrvatske da navija za Srbiju. Citiram, ipak sam Srpkinja, to je normalno, kaže ona, napred orlovi, eto. Pa posle starlete nisu pametni. Najpametniji, neustrašive, kaže, baš je briga šta će hrvatska javnost da kaže. I ja taman se onako zaleta, bravo devojko, majko, suprugo. A onda ona za kraj izjavi da Hrvati ipak imaju lepšeg selektora, jer je Igor Štimac markantniji od Siniše Mihajlovića, koji je, citiram, zakinuo ženski rod jer je izbacio lepog Adama Ljajića. Naše žene, da ne kažem navijačice, misle da baš imamo zgodnog selektora. Super ste oblači, baš ima lep styling. I držanje, i ponašanje, i oblačenje, sve. Jeste šmeker. Samo mu je frizura malo... Ali moram da kažem, ne mogu. Više se zapojete tako kad je u delu nego kad je trenerci, tako da... Pa može malo bolje. Šalim se. Ne znam. Samo da ne bude ko onim pričama, moja lepota mi uvek odmagala na putu do uspeha, sad nešto razmišljam, ali dobro. Dok je Nives na našoj strani, potpuno smo spremni za dobru tekmu, što se kaže prsa u prsa. Radio S.